dana. Evo, malo smo se mi ovako već ovde odomaćili. Kako vam se čini ambijent? Pa sjajno, naročito Hajduk Veljko, mislim. Ja, da, jeste tu. E, to mi se naročito sviđa. Imamo sve ovo što vidite, gospodine Stefanoviću, to je sve, to sve postavljaju naši gledalci. Od radija pa do eto, svih ovih. Ovde smo, ovo smo dobili iz Valjeva ediciju o Dostojevskom. Odlično, i tako. Pa lepo. Znači, zašto to kažem? Zato što, evo i ovaj stolnjak, kod nas je sve ovde jednostavno, domaćinski, nepretrno skupo, ali tu nije poenta u tome. Poenta je u tome što ste došli da popijemo tu kaficu i da otvoreno popričamo o mnogim temama. Kao što se i priča uz kaficu, jel? Pa kao što se priča. Evo, tu su i naši gledalci, kao da su tu i kao da su tu. Naravno. Za ovim stolom, pa očekujemo da ćete pozvati, da ćete pitati, da ćete... Znate naša pravila kako idu. Praktično nemamo nikakvih pravila, potpuno sve otvoreno. Niko neće da vas pita ni kako se zovete, ni šta ćete da pričate, ni da ostavite broj telefona, potpuno smo otvoreni. Naravno, jedino, niko nema pravo da natura svoje mišljenje, pošto po to kažem, ti nemaš pojma, ja ću ti kažem, to ne može. A imate pravo na sopstveno mišljenje i nećemo nikoga da, tako je, da vređamo i da pričamo koje šta. Gledaju to i deca. Dakle, krećemo, ako se slažete. Slažem se. Znam da ste oštri i očekujem da ćete biti oštri i konsekventni, pogotovo kad je ova vlast u pitanju. Pa se odmah sada pitam, da mi kažete sad u ovom trenutku, ja znam, gledao sam neke izjave od ranije, ali da li ste nešto to promenili? Da li ste još uvek ovako kritični kad je ova vlast pita? Još sam kritični. Još ste kritični? Zato što, nažalost, građana Srbije ova vlast pravi katastrofalne greške svakim danom sve više i mislim da to sad sve građani vide. Ja bih voleo da građani žive mnogo bolje nego što žive. Voleo bih da je ekonomska, socijalna situacija dobra. I voleo bih da je ova vlada u tom smislu imala uspeh, ali ona imala samo neuspeh. I u tom smislu se svrstala, po meni, u najgore vlade i najgoreg premijera u istoriji Srbije. I sada, zašto je to tako? Možemo o tome da razgovaramo, ali je činjenica da je životni standard drastično opao, da je nezaposlenost porasla, da nam je porasto javni dug, da su nam smanjene, da je Vučićeva vlada smanjila plate i penzije, da su skuplji lekovi, komunalije, da je sve skuplje u prodavnicama, da je sve, dakle, vrednost poljoprivrednih proizvoda je opala. Mislim, generalno, cela situacija u zemlji je jako teška. Progone se politički neistomišljenici, mediji su skoro u potpunosti pod kontrolom, kao što znate. Onda se prave stalno nove afere, bilduje se neki strah od državnog udara, videli ste i sami to što se dešava. Ono što se otvori, afera nikad se ne zatvori. Niko ne ide u zatvor ko je krao, ako i ode, ode na mesec dana pa izađe. Znate, crkva pravi haos, videli ste, imamo slučajeve pedofilije u vrhu Srpske pravoslavne crkve, imamo migrantsku, ovu izbegličku krizu i sve to kad se onako spoji, ja mogu da kažem da ova vlada ne samo što je nekompetentna, nestručna, ne samo što ne zna da vodi državu, već suštinski svu svoju odgovornost prebacuju na Vučića zato što znaju da građani od svih njih najviše vole Vučića i zbog toga glasaju za SNS, ne zbog, ne znam, nekog od ministara. I onda Vučić čovjek više ne može da upravlja tim sistemom, a istovremeno prihvata da on bude taj arbitar koji o svemu odlučuje, čime nas uvodi suštinski u jedan autoritarni režim gde se on o svemu pita. Ja vidim da njemu to odgovara s jedne strane, a s druge strane ga jako opterećuje, zato što ne može da se osloni na svoje ministre koji samo govore koliko ga vole. I sad su počeli međusobno da se svađaju, vidite, ovo Zorana, Đuka, pa onda ne znam, Nebojša Stefanović, što pokazuje da Srpska napredna stranka ima velike unutrašnje probleme, a i da pomoću tih problema pokušava da zamaskira zaista, zaista jako, jako tešku ekonomsku i socijalnu situaciju u zemlji, nedovoljnu zaposlenost naših građana, nedovoljne investicije, preveliku zaduženost od čega građani nisu imali neku korist i tako dalje. Znači, mislim da ova vlada zaslužuje samo negativne ocene, osim možda u pitanju procesa evropskim integracijama, što je neka konstanta, ali to građane i ne interesuje previše. Dobro, imamo uključenje u ovom trenutku. Već iz uključenje. Da, bit će toga. Da. Banja Luka je u pitanju, nisam rekao, pretpostavljam da znate. Peđa, izvolite, već sam prepoznao. Pa ništa, gospodin Borko je jedno jako lijepo osveženje, neočekivano, nisam ni znao da ćete ga dovesti u emisiju. Ne morate ništa pisati, sad ću ja pitat njega. Recimo, u zadnji par sedmica, šta je učinio za svoju državu, društvo, pa mjesnu zajednicu, čak i za zgradu u kojoj živi. Ajde da čujemo njegovo činodejstvovanje u tih par sedmica za dobrobit naše matice. Jednostavno, prijatno. Samo to. Hvala. Evo. Puno, evo, šta konkretno. Šta sam učinio? Vidite ovako, ja redovno znači čistim lišće u mojoj ulici, čistim sneg,
čistim svako smeće na koje naletim. Ljudi koji me vide oko moje zgrade kažu, eno Borku kad naleti na neki papirić, on uredno sve to nosi u kontejner i baca. Beograd je prljaviji nego ikad. Beograd ne funkcioniše, gradonačelnika nigde nema, preopterećen je aferama. Apsolutno se u Beogradu ništa pozitivno ne dešava. Čuli smo neke planove, sad malo pre su vam bili gosti. Gledali? Ja uvek podržavam, razumete, stvari koje vode dalje komu. To je normalno, znate. Ali je činjenica da Beograd nikad ovako loše nije izgledao. E sad, ono što, šta sam ja učinio za svoju okolinu? Osim što čistite lišće. Pa, znate šta, ja se trudim svaki dan da razgovaram sa što više građana Srbije. Ja sam svaki dan po Srbiji. Znači, u proteklih godinu dana sam skoro 200.000 km prešao. Dakle, nema mesta, sela gde nisam bio. Sa ljudima razgovaram, slušam njihovu muku. Ali ne samo da slušam muku, nego im kažem šta bi trebalo uraditi. To je i taj program koji sam predložio Demokratskoj stranci, a ona to nije htjela da prihvati. Ali to sad nije važno. Dakle, ja slušam to što ljudi hoće da se uradi. I to sam pretočio u program. I rekao sam, znači, ovo su potrebe građana, naroda, a ovo su rešenja koje mi nudimo. Dakle, nije dovoljno samo reći da je Vučić loš, pošto Vučić jeste loš, nego moramo dati neku novu ponudu građanima, reći, evo, ovo je šta mi hoćemo da uradimo. Pa neka oni sami onda izaberu. Ja mislim da je to pošteno. Mislim, pozdravljam gledaoce iz Banja Luke. Mislim, kada bi svi građani radili kao, recimo, taj gledalac, kada bi nešto uradili za svoju okolinu, za svoj grad, za svoju državu, mislim da bi bili jedno mnogo bolje mesto za život. Nažalost, toga nam u velikoj meri nedostaje danas u Srbiji. Banja Luka, selimo se odmah našom turbomašinom u Sarajevo. Izvolite. Halo? Izvolite. Halo, Nešu mogu li dobiti? Nešu ste na neki način dobili. Izvolite, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Zovem vas iz Sarajeva. Dobro. Samo bi zamolila gospodina da se ne brine mnogo o srpskom narodu, jer je doprinio mnogo tegobe svima nama. Aha. Ničim se ne zna ni baviti, nego kupiti lišće oko zgrada i čistiti ulice. Sad mu je potrebna metla i najpotrebnije mu je da čisti ulice, jer mnogo je zla učinio i svojoj zemlji i nama. Nećemo tako, nemojte tako, nemojte tako. Nemojte tako. Pustite, gospođo. Ne, okej, ali ne, rekli smo da nećemo, idete jednim putem koji nije dobar, čini mi se. Možete to kažete malo drugačije, jel da? Možete kažete da nije dovoljno dobro nešto uradio. Nemojte da je činio zla, to je nešto što ide, trebalo bi sada neko da mu sudi zbog toga, jel da? A to nećemo sada da pričamo. Ja se izvinjam, ali nastavite ako možete u tom duhu. Protiv ove vlasti, jer joj zavide. Nek se oni bave onim svojim poslom, metlom i ulicama. Doviđenja. Hvala vam puno na uključenju. Biće žestoko, to ste pretpostavljeno očekivali, normalno, ali svako ima pravo na svoje sopstveno mišljenje. Nemojte to, ali zaista vas molim, te kvalifikacije su jako teške, da tako kažem. Nemojte. Zlo je činio zločinac, a ne gospodin Borko Stefanović. Ne smeta meni to. Navikao sam ja znam da... Mislim, i znam i usmerenje vaše televizije i znam koliko ste zdušno podržavali Srpsku naprednu stranku u onoj kampanji. Malo mi je žao, to sam vam rekao u privatnom razgovoru, što nema dovoljno emisija koje ukazuju na nepočinstva ove vlasti i recimo gradonačelnika. Dobro, tu ste otvorene televizije, sad pa kao jeste, što vidite potpuno. Pa znate, ja bih volao, ja se radim što ste došli. Znate, sećate se onih vaših specijala o Đilasovom mostu i Bus Plusu i komunalnoj politici. Ma ne samo što je bilo duhovito, nego ste vi to radili svaki dan. Znači imali ste jednu organizovanu ekipu koja je to vrlo stručno radila. Pa nismo baš. Pa hoću da kažem, ne, ja vam skidam kapu. Znači, voleo bih da vidim da sad to radite za Sinišu Malog. Recimo, ja kao vaš gledalac, evo, kao gledalac, ne kao političar, žao mi je što nema više istraživačkog novinarstva na vašoj televiziji. Pa nemamo most. A imate Beograd na vodi. Pa imamo. Imate 24 stana pod znakom pitanja, Siniša Malo, pod znakom pitanja. Pa to je bilo u vestima svi. Pa u vestima je bilo. Pa nemojte moći. A bilo je Boga. Pa što ne zovete bušatlije, one stručnjake silne, da kažu kako Beograd na vodi nema ni plana, ni dozvole, ni čuda. Evo, prihvatam da ćemo... Evo, recimo, ali napravite onako one specijalne emisije, znate, pa kažete... Evo, da vidimo koliko to košta građane Srbije i Beograd na vodi. Ova gospođa sad iz Sarajeva što se javila, moram da odgovorim. Dakle, naravno. Meni je žao što postoji ta percepcija, ona je recidiv, dakle, ostatak neke stare kampanje koja se vodila protiv mene dok sam vodio pregovore s Prištinom. Ali kako čujemo od Srba na Kosovu, često me zovu i kažu, Borko, pravimo to od blata.
s obzirom na to kako oni vide da ova vlast loše radi vezano za Kosovo, jer ja sam ipak pregovarao tehničke stvari, znate. I borili smo se za neku zvezdicu, sećate se, svi su se smejali tome. Da, zvezdica, fusnotica. Da, fusnotica, da. A međutim, danas kad vidite kosovsku vladu da potpisuje SSP, onda imate ovako veliku tablu Kosovo sa ovako velikom zvezdicom. Znate, i ta zvezdica je najveći kamen u njihovoj cipeli. Sve bi dali, verujte, da se toga oslobode. I ja i tim oko mene koji smo vodili tad pregovor, ja sam ponosan na to. Zato što smo mi sprečili da se priča o nekim stvarima i pregovara koje su nas dovele danas u ovu situaciju u kojoj smo. I ja u tom smislu nemam ništa protiv vlade Srbije. Ja moram da kažem, oni vode na dosta nestručan, loš način te pregovore, ali ih ja u tome neću kritikovati. Jer ja mislim da je to stvar nacionalnog konsenzusa. A gospođa iz Bosne koja kaže vi ste zla načinili, ja ću samo reći gospođa, ja sam veteran, ja sam učesnik dva rata. I mislim da nije korektno da mi takve stvari dobacuje neko preko Drine. Mislim da to nije korektno, samim tim što i te kako osjećam muku i teškoću svog našeg naroda, kao i svi koji misle ozbiljno da se bave ne politikom, nego da čuvaju državu i naš nacionalni interes. A mislim da spada među te ljude malo možda neskromno, ali... Neka se malo gospođa raspita o meni pre nego što nešto kaže tog tipa. Dobro, to je posao za sve. Ali nisam protiv kritike, razumete uopšte. Pa kao što vidimo. Da. Pa dobro, ajde sad ovako. U trenutku kada je ova vlast postala vlast... Kad je to bilo? Pa kad je to bilo? Pa evo vi recite. Pa dobro, pre par godina. Pa kad tačno? Pa ne znam, nemojte sad... Pa godinu bar. 2008. Ne, ova vlast je postala vlast 2012. Dobro, 2012. I to u julu mesecu. Je tako? Tako je. Eto, vi to znate bolje. Pa normalno. Pa ste tu. Ja sam lajk, nemojte me. Ja sam rekao da sam u tom smislu lajk. Ne, ne, izvinite zašto to pitam. Ja u stvari to... Pa ja znam zašto sam vas pitao. Pa ne, ja to pitam zato što mi je stvarno na vrh glave više u ovoj bedi i nemaštini, nejednakosti koje Srbija danas živi, u ovoj nezaposlenosti i haosu. Sve manje novca u džepovima građana. Mi pričamo često, pa nekad i ljudi u vašoj emisiji. Kažu, mi smo naprednjaci na vlasti godinu i nešto dana. Dobro, 2012. Ajmo sad odatle. Pa oni su na vlasti preko skoro četiri godine i za te četiri godine... Žao mi je, stvarno mi je žao zbog građana, ne zbog njih. Dakle, ili vas, ne znam sad da li ste i vi u SNS-u, ali mi je žao što nijedno predizborno obećanje nije ispunjeno. Nema boljeg života. Mislim, kad ste me već to pitali, ja moram da kažem, recimo, sećam se, kod vas često je promovisano neko od vas lično, u smislu da vi kažete, ali u vašim emisijama Kancelarije za brze odgovore. Gde je to? Da, stvarno, gde je to? Gde je to? Čuo sam da ima na nekoj opštini, recimo na Voždovcu. Ima par opština. A gde je? Ja sam mislio, sećate se, ubiše, probiše nam glavu onda. Kao imat ćemo Kancelariju za brze odgovore. Gde je to? Pa vidite, znate šta sam ja trebao da vas pitam? Mislim, kao primere, ali ne. Ja, pošto vidite da sam gledalac i pratio sam i onda sam pratio kad je vaša televizija, nažalost, bila nepoželjna. I mislim da je to bila velika greška, sećate se. Sećate se i vi. I to je bila strašna greška, zato što mediji moraju da imaju slobodu. Hvala vam na to što ste se ovoga setili. Ozbiljno vam kažem. Pa da, ali sam se setio, ali sam ja očekivao da ćete vi nastaviti jednako kritički prema ovoj vlasti, ali ne vidim ništa. E, sad ću vam nešto reći. Lično... Ne zamerite to što... Ne, ni malo ne zamerite, samo da vam objasnim. Ja moram to da vam kažem, ne samo vama, nego svima. Primetili ste da ovde ljudi zaista dolaze po pozivu, evo, ja sam pozivio gospodina Miroslava Dodika, javno, juče, da dođe... Mileta Dodika, predsednika Republike Srpske. Predsednika Republike, gospodina Dodika, Mileta, da, njega, da. I sve koji hoće, evo, vi ste došli. Moram vam reći da sam nekoliko poziva uputio, pa ljudi nisu došli. Jednostavno, ne znam zašto misle da ova televizija ima nešto a priori protiv nekoga, a nema. Bar ova emisija u kojoj ja radim, a mislim da i ostale su potpuno... Pa dobro, Dodik verovatno nije došao jer se emituje na BN-u. Borko, vi ste došli. Pričamo potpuno otvoreno o tome. Evo, ja sam, i slušat ćemo vas do kraja ove priče, možete zaista da iznete sve. Pogotovo o tom programu ćemo pričati. Ja mislim da je to ono važno što treba ljudi da čuju. Šta vi nudite u zamenu za ovo što vam se ne dopada? Ako to tako može da se kaže. To je najvažnije. To je najvažnije. Ali sad malo i o ovome. Dakle, ja sam to isto rekao. Dakle, kada izađem na ulicu, to je ona emisija premotavanja koju ste apostrofirali. Dakle, ja ne znam šta će ko da kaže. Ni ranije, ni sada. I to se ništa ne čisti. Ako neko dođe i kaže, ja mislim da premijer nema pojma i ne zna šta radi, ja to pustim. E, volao bi to da vidim, stvarno. Pa sve, evo, naći ću vam. Ajde, a ne, volao bi da vidim to na vašoj televiziji, stvarno. Da smo to pustili? Da. Evo, ja ću vam poslati to. I volao bih da vidim, ali znate šta, podsjetiću vas tada u kampanji 2012. nekim čudom. Ja ne znam kako ste to uspeli.
Dobro. Ali ono je bilo... Gde ste vi nalazili te sagovornike? Nigde. Da, pa evo, dobro, ja vam... Protnu, to... ovoga mi ne, krsta. Dakle, kažem, nigde. Ne verujem vam u to, ma, zato što mi, to je bilo stravično. Znači, to je bilo apsolutno kao da su ponavljali jedan te isti tekst. Uvek oko... Ajde, pokušajte vi samo, dođete i vi nagovorite ali, nekoga da ponavljaju. Ali, da vam ponavljaju. Kažem, kada biste sad pitali građane na ulici, pitali. Dobili biste... Pa ne, ali da vidimo tu emisiju i da ona stvarno bude, kako kažete, tako necenzurisana. Siguran sam da biste čuli evo, užasno, užasno loše stvari o ovoj vlasti sad. E, dobro. Ajde ovako. Pri sutra... čemu, ja vam kažem, nije suština da li neko govori loše o vlasti. To nije suština. Nije, nije. Suština je u tome je li građanima danas bolje ili nije. I zašto im nije bolje? Jer im nije bolje. Ajmo sad o znači, tom ako im nije bolje zbog žutih, shvatate, žuti su, kako da kažem, gurnuti u stranu, pobeđeni 3,5 godine, skoro 4. Tačno. Zašto za te 3,5-4 godine građanima nije ni malo bolje pod Vučićevom vlašću? To je osnovno pitanje. Kažu da ono što evo, su žutih da nema. Evo, zamislite da demokratske stranke nema, nikog nisu uhapsili, nikog, niko, mislim, nije završio u zatvoru, pokrenuti su neki postupci, ništa se nije završilo i građani vide da pravde nema pod Vučićevom vlašću. Novi ljudi su se obogatili, novi tajkuni su se pojavili, novi tenderi se nameštaju, troši se novac nemilice, partijsko zapošljavanje masovno, građani sve manje para, smanjene plate i penzije. Pazite, vi oteli su, ovo moram kod vas u emisiji, vi znate da penzioneri gledaju. Znači, dragi penzioneri, ova vlast, uopšte nije bitno ko je na vlasti, ali sad je Srpska napredna stranka na vlasti. Dobro. Vam je otela ono što ste vi zakonski stekli tokom vašeg radnog veka. Otela vam penzije. Oteli su vam penzije. I onda kažu ovako, sada vam povećavamo za 2,4%, 1,4% povećanje penzije. Pa to je uvredljivo. Razumete, to su dve paštete u prodavnici. Mislim, kako će to tim ljudima da pomogne? Ja mislim da je to više ponižavanje tih ljudi, apsolutna nebriga, jer penzija je imovina. Znači, penziju kao da vam skinu crep sa kuće. To je meni isto. To je meni potpuno isto. Neko se uključuje u ovom trenutku da čujemo ko. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Pozdrav za gosta i za vas. Uh-huh. Pa stvarno nešto nema smisla da ne podržavate ponovo gospodina Stefanovića. Pa gospodine Stefanoviću, svi smo čuli lepo kako ste počeli, odmah ste rekli da pravi haos Srpska napredna stranka, Srpska pravoslavna crkva, političari sadašnji prave haos. Pa šta vi mislite, Stefanoviću, gospodine Stefanoviću, da smo mi prespavali vaše jahanje više od decenije? Jel vi stvarno mislite da smo mi to prespavali? Jel vi mislite da je ovaj narod prespavao vašu vlast od 2000. do 2012. do koje ste bili na vlasti? Ne znam, nije točno. A ako kažete da je narod danas gladan, to ste u pravu. Da vam odmah kažem da sam ja protiv ove vlasti. I to da vam kažem. Ali je mrtva trka kad je bilo gore za vreme vlasti i za vreme ovih sada. Znate, sve ste vi u pravu što pričate. Ali kukate da su nam tajkuni sad novi. A kakve veze ima, stari ili novi? Tajkun je tajkun. Znate, tajkun je pogrešna reč. Tajkun nije prava reč. Prava reč je lopov. Milijarde eura zaraditi u ovako siromašnoj državi ne može nikako. Nijedan privrednik zakonitim radom, vi to znate vrlo dobro. I bilo nam je lepo. Bili smo siti za vreme vas. Imali smo fantastične plate. Molim vas, gospodine Stefanoviću, recite mi, samo jednu dobru stvar koja je trajala dok ste vi bili na vlasti, a koja je ostala ili posle vas, samo jednu, ja vas molim, ali nemojte da budete cinični i nemojte mnogo sad da pljujete one koji su sad na vlasti. Oni su na vlasti 2-3 godine. Hajde bar godinu ili dve, vi ste bili 12. Nemojte, ispravite me da li 10, da li 11, da li 12. Nećemo sad za jednu godinu. Dobro. E, razumeli ste me lepo, molim. Shvatili smo pojentu. I da kažem pojentu... da nisam za sadašnju vlast. Kažite ok, mi. I to smo shvatili. Dakle, neka vrsta neutralne priče, ako to tako može se kaži. Tako. Pa dobro. Čovjek kaže da je tako? Dakle, u redu, ja mislim da je čovjek u pravu što se tiče grešaka iz prošlosti. Hvala vam puno da se zahvalimo. Ja sam ovaj, mislim i gospodin koji ovo gleda, mislim koji se javio, zna da sam ja govorio vrlo otvoreno. Čak bi neki rekli i nepristojno o greškama demokratske stranke. Pa naravno, strankom, konačno, baš zato što o tim greškama niko nije hteo da govori sadržajno i konkretno. Ja sam govorio o greškama demokratske stranke znajući upravo ovo što kaže ovaj čovjek. Ja ne mogu da kritikujem Srpsku naprednu stranku i ne mogu da kritikujem ovu vlast i ne mogu da nudim nova rešenja, što je najvažnije, ako prvo nisam odsekao ono što je negativno iz prošlosti te demokratske stranke. Dok sam pokušavao da je promenim.
Sad više ne pokušavam da je promenim jer vidim da ne vredi. Ali onda dok sam pokušavao, razumete, ne mogu ja da izađem pred narod, pred građane i da govorim ovo što govorim, a da nisam rekao šta je bilo loše u vreme Demokratske stranke, koja inače vladala 7 godina, ne 10, ne 15, nego 7, ali nebitno, da je vladala i 3, da je vladala i godinu dana. Greška je greška, dobra stvar je dobra stvar. Dobre stvari su bile otvaranje prema svetu, bezvizni režim koji je uveden, mnogi infrastrukturni projekti, recimo Most na Adi, vrlo pod znakom pitanja u vašim emisijama, ja mislim fantastičan projekat, ali nebitno, znači urađeno je završetak saradnje s Haškim tribunalom, da Vučić sad ne bi morao svoje drugove iz prošlosti da hapsi po banatskim selima, to je završila Demokratska stranka. Vučić je najbolji nastavak politike evropskih integracija Demokratske stranke. Pola rukovodstva je prešlo u Srpsku naprednu stranku, na raznim nivoima. U Rakovici su čak bili, evo baš namerno kažem, Rakovica u koaliciji do nedavno. Srpska napredna stranka i Demokratska. Pa sam se ja bunio da se to raskine. Jer kako mislite da se borimo protiv ove vlasti, a istovremeno smo s njima na nekom nivou u koaliciji i onda normalno da građani kažu svi su isti. Pa naša je dužnost da pokažemo da nisu isti. To kaže Vučić. Ali da vam kažem, u redu. Ali baš zato, ja gledam ljudima u oči i ja kažem, govorio sam o greškama Demokratske stranke. Koje su to greške? Pre svega, nedovoljna borba protiv korupcije ili nedostatak totalno borbe protiv korupcije. Drugo, užasan pad standarda građana, masovno otpuštanje, loše, katastrofalne pljačkaške privatizacije, katastrofalna reforma pravosuđa, pritisak i uticaj na medije, stranačko zapošljavanje, koje sad rade isto i naprednjaci. Dakle, ako mi ne odsečamo i ne kažemo ljudi, ovo su bile te greške, ovo su ljudi koji su ih činili, pa nemamo mi nikakvu težinu i kredibilitet da kritikujemo ovu vlast. Ja sam to shvatio. Ali ja isto tako tim građanima mogu da pogledam u oči. I da im kažem, a šta sam ja to konkretno uradio? Ko sam ja bio u toj vlasti? Ajde, setite se, građani. Vodio sam pregovore o Kosovu. Mislim da sam ih vodio dovoljno uspešno zato što su prošli test i pravosudnih organa, i politike, i morala, i istorije, ako hoćete, zato što danas, kako da vam kažem, mnogi bi želeli da vodimo pregovore na tom nivou nego na ovom na kojem sad vodimo, i to je tačno. Bili ste direktor Ministarstva spoljnih poslova? Jeste, zato što sam ja profesionalni diplomata primljen u ministarstvo na konkursu pre politike. Konkurs. To ljudi zaboravljaju. Ja sam pre politike primljen u Ministarstvo spoljnih poslova. Ja sam činovnik države. Predsednik Nikolić me često napadao tokom pregovora dok je bio u opoziciji, govorio onaj činovnik nam vodi pregovor. Dakle, ja jesam bio činovnik, ja se ponosim tim. Na konkursu sam bio jedan od najboljih. Završio sam diplomatsku akademiju, govorim jezike, bio sam u ambasadi u Vašingtonu, napravio sam srpski kokus, zaustavio sve proalbanske rezolucije. Za ovu zemlju sam nešto radio. Da ne govorim o uniformi i nošenju oružja, što sam rekao. Što ste rekli, da, naravno. Ali hoću da vam kažem da nije korektno. Najlakše je kritikovati pa reći svi su oni isti. Ja tog gospodina ne krivim, sad što je rekao. I mislim da je on u pravu. Ali znate zašto je u pravu? Baš zato što, ajde da kažem u ko je šta radio. E, sam ja radio. Ono što sam ja radio, ja ću da odgovaram. I ako hoćete, mislim da je to već i gledalcima jasno, sve je već istraženo, pokazano, sve laži o tim pregovorima su demaskirane, te priče, Borko je dizo barikada, nije, nego su već bile postavljene. To su mi rekli, da. Znate, to je već toliko bilo u javnosti da je smešno. Da ste na neki način indirektno krivi za ono što se desilo sa ovim. Sa čim? Pogibijom ovih stranih vojnika kad su te barikade. A to, pa ne, to je već bilo, da vam kažem. Prvo, moram zbog građana da kažem, barikade na Kosovu... Hajde da to malo... Da, barikade na Kosovu su dignute, znači postavljene te noći, oko 9-10 uveče, a ja sam stigao negde oko 3 ujutru na Kosovo, tu noć, i postavili su ih ljudi, neću ih imenovati, koji su sada jako bliski ovom režimu. I ti ljudi vrlo dobro se zna, sad su legitimni, legalizovani biznismeni danas u Srbiji, ti ljudi su postavili barikade. I ti ljudi su posle hteli da me skrate za glavu. A ja sam vodio, razumete, teške pregovore. Je bilo toga, zaista. Kako da ne? Ali to sad, kako da vam kažem, to je istorija. Najlakše je diskvalifikovati pa reći on je dizao barikade. Ne. Kad sam ja pokušavao da napravim sporazum sa KFOR-om i sa kosovskim Albancima, sadašnja vlast, Vučić, Vulin, Tomislav Nikolić, Pelević, cela ekipa su išli i huškali narod na barikadama da slučajno ne sklanjaju barikade, nego samo sve da rade da mene zaustave, a ja to neću da radim njima. Razumete, kada je Tomislav Nikolić
Aleksandar Vučić, Ivica Dačić pregovaraju u Kosovu, ja ih neću saplitati. Ja nisam kao oni. Ja hoću da građani vide da se može na drugačiji, bolji način i da Srbija može bolje od onoga kako se sada, do sada ponašali. Svi akteri, da se razumemo. Znači, ja hoću lepo da se kaže. Kosovo, to je nacionalno pitanje. To je konsenzus. Znači, nemam ja šta njih da saplićem, a mogao bih. Zato što su nestručni, zato što su nemušti su u tome što rade, spori su, kalkulišu, udvaraju se nacionalistima s jedne strane, a Briselu ljube obraze sa druge strane. Znači, potpuno, tu postoji puno prostora za kritiku. Zato i raste desnica u Srbiji, razumete? Ali, s druge strane, pitanje migrantske krize izbjeglica. Tu takođe ne treba da se tučemo sa vlašću. Nastavit ćemo mi ovu priču još i evropske integracije. Nema problema. Pa zato što nam nekako leti vreme, a još imam puno tema, pogotovo o programu bih želeo da pričate. Pa šta ćemo? Pa šta ćemo? Imamo još termine. Kad se ljudi javljaju. Pa nije ni prva ni poslednja. Naravno, da. Nadam se. Ajmo da pogledamo. Ne, ne, ajte vi sada. Ajte vi. Dobar dan, izvolite. Odakle zovete? Dobar dan. Odakle zovete? Zovem iz Trebinja, Petra. Izvolite, Petra iz Trebinja. Ovo sve Republika Srpska danas. Da. Ja iz Republike. BN televizija, pa tamo se gledamo. Evo, slušam vaš razgovor. Prvo pozdravljam nešto vas i vašeg gosta. Hvala na tome. Mislim da je Borko Stefanović dosta priča korektna. Ali situacija za njihove vlast stvarno bila katastrofalno loša. Nije ni sad bolja. Ali ja mislim da je kod nas najveći problem taj, kad se priča o tim tajkunima, ne znam šta to znači, o lopovima, ja mislim da je problem i u Republici Srpskoj i u Srbiji. Problem ti strani trgovački centri. Vi pogledajte koliko Srbija pokriva hrvatske robe, odnosno Republika Srpska. Svaki njihov dukatov vegeta okupljen od naše strane je okrenut metak prema nama. I to su ti pravi tajkuni. O njima niko ne priča, meni to nije uopšte jasno. Da mi nismo svjesni toga da toliko te hrvatske i slovenačke i šta ja znam robe kupujemo pored svoje. Dok god to tako bude, mi ćemo biti jadni i čemjerni i kukavni. Ja mislim da je to najveći problem. A to ne može ni politika, niko to sam narod. A mi kao narod smo, da ne kažem blesav, pa kupujemo stranu robu, da to nije u redu. A što se tiče Republike Srpske, isti je stvar. Samo je problem što mi nemamo alternative. Ja nisam ni za Dodika, ni za opoziciju, pogotovo pošto su... Evo, juče nam je dolazi ovde prekućer u Trebinje turski ambasador i da nam Turci pomažu. E, dobro. Pa to je vam pamet. Hvatili smo poentu vaše priče. I ona... Prije ovoga čovjeka što je vam se javio, podržavam ga sve što je rekao. I lepo, Boga mi je sad. Pišite nešto, vi ste predivan čovjek. Hvala vam. Zato što podržavate opoziciju, podržavate BN televiziju koja... Oni samo pričaju o zvuku. Oni uopšte ne pričaju ni jedno dobro. Vjerujete vi, ja sam u Trebinju. Da oni svi koji su za opoziciju molili su 2 godine Boga. Boga su molili da se čemija dosruši. Da bi kazao, evo, Dodiki kriv. To je vam pamet. To nema nigdje na svijetu ni jedan narod. Ja bih volao sada da prekinemo ovu priču, zato što ste krenuli neke pokole, a nije to sad važno toliko. Nek se sad skine ovo što je ovo Dodik napravio. Nek se sad skine da ga nema. Ostali bi goli, ne bi imali ništa. Razumijete? Razumem sve sam shvatio. Koliko malo šusti, ali... Tako da je vaša, nešto, ja vas cijeni kao čovjeka, kao novinara, vrlo fantastično, ali najveća vam je greška što imate jednu suparničku televiziju koja to prenosi, koja ništa... Pa vjerujte mi, samo još da završim ovo, da je ta BN televizija, i to ljudi u Bijeljini svi pričaju, da je krenula 1992. godine kada je novinar iz Novosadske televizije na Majici tamo negdje opljačku tog novinara zove se te televizije, uzeo kameru i krenula ta televizija. I onda on priče kako je on najpoštenija televizija. Ne znam uopšte ko je gleda. U stvari ja je ne gledam. E, dobro. Ja se izvinjam, ali moramo da damo prostora i za neke druga neka uključenja. Hvala vam puno što ste pozvali. Mnogo nam je drago da ste zvali i mnogo nam je drago da ste rekli to vaše sobstveno mišljenje o nekim stvarima. Ali nekako i jedan i drugi gledalac je ovaj naš odavde i vi iz Trebinja imate istu neku priču. Ne sviđa mi se ni ovo ni ono i ja nisam ni ovde ni onde, ali imam svoje mišljenje. Dobro, i to poštujemo, naravno. Pa da, ali im je zaključak otprilike da nije se mnogo šta promenilo na bolje.
Oni kažu svi da bilo je loše za vreme vaše vlasti, one prethodne. Loše je, kažu i sad. Dakle, to pokazuje jedan opravdan bes, razočaranje građana, apatiju. Dakle, potpuno normalno građani reaguju razočarano s pravom. S pravom, zato što su im puno obećavali i nisu im ispunili. Boljeg života nema, novčanici su prazni, nema zaposlenja za decu, Srbija nam se prazni, Republika Srpska se prazni, ljudi gledaju da odu u inostranstvo negde da rade ili u veće gradove, znači ostaju nam sela pusta, niko nema rešenje za to. Dakle, mislim da je dobru stvar rekao za tajkune, kako je rekao za tajkune, u stvari to je krupni kapital. Dakle, moramo prestati da glasamo nacionalno. Moramo prestati da glasamo navijački. Znači, svako ima svoj tim i sad glasamo za te partije zato što, ne znam, sviđa mi se boja, sviđa mi se lider i ja ću sad za njih da glasam. Moramo da glasamo kroz interes koji imamo u ekonomskoj, socijalnoj, klasnoj sferi. Znači, onaj koji favorizuje krupni kapital, daje im besplatno parcele, daje im poreske povlastice, daje im subvencije iz budžeta. Oni daju mizerne plate radnicima, ne dozvoljavaju nikakvo sindikalno organizovanje. Rade po 12-14 sati dnevno. Dakle, ti ljudi ne zaslužuju podršku radnog čoveka. I zato ja mislim da moramo njima na izborima pokazati šta mislimo njima, njihovoj politici, jer to je oligarhija koja upravlja i Republikom Srpskom, i Srbijom, i Bosnom i Hercegovinom kao celinom, i Makedonijom, i Crnom Gorom, i celim Zapadnim Balkanom. Mi imamo jednu odrođenu elitu koju uopšte nije bitno šta će biti na izborima. Znači, izbori su za njih potpuno nevažni, zato što znaju da će narod ostati kod kuće i neće biti motivisan da promeni nešto u svom životu. A šta mora da promeni? Moramo da ih oporezujemo. Moramo da im uzmemo bogatstvo koje su nelegalno stekli. Moramo zakonski da im otmemo ono što su oni oteli od naroda. To je suština. A što se tiče ovih krupnih trgovačkih lanaca, ja slažem sa njim. Ali znate šta će vam reći sve ove stranke na vlasti? SNSD u Republici Srpskoj isto potpuno kao SNS u Srbiji, reći će vam, znate šta, to je tržište. Pa tržište je i da će sutra naš radnik da radi za 50 evra ili za 20 evra. I reći će, ako nećeš ti, dovešćemo mi ljude iz Pakistana. Znači, mi ćemo uvek... Dakle, mi moramo te stvari da sprečimo i zato ja mislim da mora država da se umeša i mora da reguliše te stvari. I jedini sam srpski političar koji to priča. O tome priča na taj način. Pričate i o tome da ste za to nešto radikalno... Pa nije to radikalno. Mislim na popis imovine i da ste rekli pre... Aha, poreklo imovine, da. Tako je, poreklo, pardon. Poreklo imovine, da ćete onda biti spremni i da želite da to i potpišete... Kod javnog beležnika. Tako je, kod javnog notara, beležnika, kako god. Da, ukoliko se nešto ne desi, ne ispunite obećanje, ajde pričamo obećanje. Da, da, obećanje. Konkretno, znači nešto niste ispunili, vi ste spremni da svu tu imovinu koja je popisana i overena, tako je, vaša sopstvena imovina, ode državi ili u neke druge, u budžet. Tako je. Kažite nam kako ste došli do toga i... Ne, ozbiljno vas pitam. Pa, ozbiljno ću da vam kažem. Je to nešto, jedna novotarija koja... Pa ja sam shvatio da građani potpuno s pravom kad gledaju ovakvu emisiju, oni razmišljaju, pa oni su svi to obećavali, a niko nije ispunio. Dakle, kako ja sad, razumete, građani Srbije znaju da ja nisam lopov, da nikad ništa nisam ukrao. Oni znaju da ja nemam firmu, znaju da nemam velika neka primanja sa strane. Ja živim od plate, vozim Fiat Punta, razumete, i to je to. Od poslaničke plate živim, koja je negde oko 80.000 dinara, što je veliko za Srbiju, jako veliko. Ali hoću da vam kažem da to je sve što ja imam. Imam 2/3 stana u Novom Sadu. I ja sam onda shvatio stana od 80 kvadrata, 2/3. Dakle, ja sam onda shvatio, pa ajde da mi svi kao politički odgovorni ljudi prvo donesemo zakon o poreklu imovine koji će da obuhvati sva povezana lica. Pazite, sva povezana lica. Dobro, naravno. Dakle, ne samo šefove partija, vlade, države, funkcionere, nego i njihovu braću, rodbinu, pa i kumove. Dakle, da se sve proveri poreklo imovine. Ne običan građanin, razumete, da se ljudi ne boje sada će ići nekog pekara da proveravaju ili limara, razumete, nego ćemo ići da prvo krupne kapitaliste i političare. Pa taj predlog zakona sam predao u skupštinsku proceduru. Zato što sam vidio da naprednjaci nešto kasne sa tim. Sećate se, poslovično ne govore istinu, obećali su u septembru, nisu doneli. U redu, ja sam podneo predlog zakona o poreklu imovine koji predviđa ubrzan poreski postupak. U 7 dana, bez prijave, poreznik može da ode sam i da utvrdi višak imovine u odnosu na ono što dobijate platu. Recimo, imate platu 50.000, a imate vilu sa bazenom. Dođe lepo poreznik, dobar dan, bez prijave, i kaže, imate dokaze, vi nemate dokaze,
Ili kažete, to je nije moje nego od mog brata, onda pitamo brata, otkud tebi ovo? Onda brat kaže, nije moje nego od svastike i on je potpada pod zakon. I utvrdimo višak. Višak lepo se proda na javnoj licitaciji. Ono od plate ostane? Tako je, ono od plate, to je njegovo. E sad, ima drugostepeni postupak na sudu, da čovjek na sudu brani, ali im ne sme da traje duže od mesec dana. Je to moguće? Moguće je po zakonu, ima to da propišemo. Ja sam predao skupštinu. Da li je praktično moguće? Imamo dobre poreznike, još bolje sudije, imamo dobre ljude koji čekaju da imaju ovlašćenja da tako nešto urade. Predložio sam takođe da se napravi agencija za borbu protiv korupcije kao u Rumuniji. Znate kako u Rumuniji imaju agenciju? Znači imaju agenciju za borbu protiv korupcije koja može da uradi da uhapsi, podnese optužnicu, zaplene imovinu kad hoće, kome hoće. I nije ni čudo da su onda premijera skinuli sa vlasti zato što su dokazivali koruptivne radnje. Inače, taj premijer je isto Vučićev drugar. Kao svi Vučićevi drugari, ode i on sa vlasti, uskoro će i on. Ali hoću da vam kažem, znate, pitali ste me za ovo za ličnu imovinu. Ja mislim da mi lepo treba... To ste vi pričali. Da, pitali ste me. Da, jesam. Dakle, pred sledećih izbora parlamentarnih, ja sam spreman i moji najbliži saradnici, da stavimo, pošto svako ima obavezu u Agenciji za borbu protiv korupcije, da našu imovinu stavimo i stavimo recimo 5 tačaka koje ćemo ispuniti kad dođemo na vlast posle Vučića. Tih 5 ključnih tačaka, recimo povećanje plate i penzija, progresivno oporezivanje, oporezivanje vila, bazena, luksuzne robe, podizanje osnovne cene rada, više prava za radnike, više prava za nezaposlene, pošto se mi njima obraćamo i srednjem sloju koji je uništen. Ako ne ispunimo tih 5, mi kod notara potpišemo da naša imovina kojom garantujemo ide u budžet Srbije. Znate da ste sada gurnuli prst u oko bogatim? Ne, ja sam gurnuo prst u oko ovoj vladi i Vučiću, od koga tražim da urade isto. Ja tražim od Aleksandra Vučića i ove vlade da isto urade ovo što ja predlažem. Da ne samo oni, nego i braća, i kumovi, i rodbina, da stave na uvidu, ne na uvidu imovinu, nego da kažu, program vlade je taj. Evo, ne mora ceo program. Neka izaberu 3 tačke programa koje će ispuniti. Ako ne ispune, da ta imovina ide građanima u džep. Jer mislim da su, ako ćemo pravo od njih, izgleda i oteta. E sad, ako neko od mojih saradnika slučajno tokom vlasti uveće imovinu, razumete? A da nije nasledstvo, znači, pošto ne daj Bože neko da umre, to ne možete da kontrolišete. Da se pomerimo s mesta. Ali ako neko slučajno uveća nepokretnu imovinu, automatski mu se oduzima i ide u budžet. Automatski, dobro. Jer nema on šta da zarađuje ako radi za građane. Imamo nekog pored telefona, pa onda imamo Automoto Savez Srbije, da se dogovorimo, znači imamo još nekih, hajde da vidimo, desetak minuta. Da budemo sada samo brzi i sažeti, molim vas. Dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Iz Beograda, Dragan ovde. Ajde, čujem. Pozdrav za Borka Stefanovića. Dobar dan. Ajde, kratka pitanja, molim vas, ako bude došao na vlasti, da ne bude lažni patriota kao Vučić, što se tiče, pošto sam ja sa Kosova i Metohije. Dobro. E, to je jedno pitanje. I drugo, da li ima približne, sve što pričao, ono, okej, sve lako je pričao i, recimo, Vučić, premijer naš. A još jedno podpitanje, da li ima neke približne tačke sa politikom, evo, Vuka Jeremića, pošto bi voleo sa njega da budem. Samo ta dva pitanja, molim vas, da mi odgovori on. Hvala vam puno na javljanju. Evo, bili ste kratki, zato vam hvala. Ajde da čujemo sad. Ovo prvo pitanje je bilo za... Lažni patriot. Lažni patriot. Pa je dodao još kao Vučić. Znate šta, ja mislim da pravi patriota i borac za nacionalni interes se ne dokazuje rečima. Što to znači lažni patriot? Lažni patriota znači onaj koji obeća da će ukinuti sve Borkove sporazume, koji obeća da Kosovu neće, da Srbija se neće pomeriti s Kosova, srpska država, srpski zakon, a onda uradi sve to suprotno. Mislim na Nikolića i na Vučića. To su vam lažni patrioti. Dobro. Jer ako kažete da nećete srpsku državu nikada skloniti sa Kosova i Metohije, ako kažete da srpski zakoni će da važe na Kosovo i Metohiji, ako kažete da ćete takozvane Borkove sporazume sve od jednog ukinuti i zakunete se na trgu Mitrovici, i onda izađete i uradite sve suprotno, usvojite Borkove sporazume u Skupštini, Briselski sporazum usvojite, povučete sve srpske institucije, sem paralelnih opština koje su fiktivno tamo i koje će nestati kad se formira, daj Bože, zajednica srpskih opština, što inače podržavam. Dakle, vi onda ste takozvani lažni patriot. A kakvi će drugi lažni patriote biti neko ko dobije u sred bombardovanja stan od 200 kvadrata dok sam ja bio u uniformu? Pa normalno da kakav će biti pravi patriot. Znači, ja smijem da ih pogledam u oči. Ne smeju oni mene da pogledaju.
Neka mi kažu kakav je to patriotizam. Dakle, to je prvo. Drugo, bilo je pitanje Vuk Jeremić. Ja sam Vuka Jeremića, mi smo bili vrlo bliski saradnici. Vuk je dosta popularan u narodu. Narod ga vidi kao pravog borca za Srbiju, za naše interese i kao dobrog diplomatu. Znači, kratko samo da kažem. A to ste, obojice ste mladi, perspektivni, edukovani, govorite jezike i to je po meni strašno važno. Jeste, ja sam levičar, Vuk je malo više nacionalno, ajde tako da kažem. Ali ja sam Vuka javno zvao jednim novinama da se priključi opoziciji. Razumete, da prestane sa ovom iluzijom da će biti generalni sekretar Ujedinjenih nacija i da će ga vlada podržati, jer mislim da se to neće desiti. I nemam nikakvog odgovora. Dakle, moja ruka je uvek pružena. Jeste, jel? Ne u smislu kao Borko je zvao, ja sam vidio jednim novinama, kao Borko je zvao Vuka, pa mu je nudio. To je laž. Znači, nisam ga zvao, nisam mu šta nudio. I to nije istina. Ali ja znam da sve sujete i nesporazume, pošto smo se ja i Vuk razišli politički i ljudski, da treba staviti po strani kad je, kako kažu ovi nacionalisti, otadžbina ugrožena. E, pošto je otadžbina danas ugrožena, i to višestruko ugrožena, bedom, siromaštvom, nezaposlenošću, kosovskim problemom koji je užasno loše rešen, Evropskom unijom koja je u jako, jako teškoj situaciji, a mi nemamo alternativu, koja je dobra, imamo, koja nije dobra. NATO-om, ja mislim inače da Srbija ne treba da bude članica NATO. To većina stanovnika misli da. Pa da. Dakle, mislim, u tom smislu, to su neke teme, ali primarna tema je kada će ljudi da žive bolje u ovoj zemlji. Ja mislim da Vuk treba hrabro da se odredi da li je i šta misli, recimo, o ključnim političkim temama u ovoj zemlji i da se odredi prema ovoj vlasti. Naravno, negativno, ako je moguće. Samo kratko. Pa, rekli ste u jednom trenutku sujeta. Ja bih sad volio da vas pitam koliko je sujeta uticala na to da se plan vaš program i nove te ideje unutar demokratske stranke nekako skrajnu zbog, recimo, nekih bolesnih sujeta. Konkretno mislim, recimo, na gospodina Mićunovića. Pa dobro, ja sam o tome javno govorio kod gospodina Ćosića. Mislim da je to već jasna stvar. Dakle, oni, ne smetam ja njima, razumete, smetaju im ideje, smetaju im program politika koja je potpuno drugačija od onoga što oni propagiraju. I naravno da su sujete uvek. Ima sujete. I u životu, a naročito u politici. Ali to nije dobro. Pa jako je to loše. Ali ja stvarno nisam sa bilo kim u svađi. Ja nemam nikakav lični sukob sa njima. Niste kivni što su vas menili? Ma jo, ja mislim da su oni samo, to je kao ono vrh, kao ona, kako se kaže, trešnja na tortu. Znači, oni su samo stavili, završili ono što je bilo jasno. Ali mi je bila čudna ona priča o zabrani govora u Skupštini, mislim, praktično zabrani. Ne, a meni je žao što sam morao to da ispričam, ali stvarno je tako bilo. Pa dobro, vi ste otvorili karte, brate, narod hoće da zna šta se tu tačno događalo. Tako je, ja sam rekao. Ja sam rekao, oni su mene smenili tako što su moj potpis bacili u kantu za smeće i napravili jedan drugi spisak i to treći ili četvrti put. I onda sam ja rekao, ljudi, ja sam smenjen. I oni su to potvrdili izborom Nataše Vučković i želim im sve najbolje. Čuo sam i njenu izjavu. Da. I, Borko, moramo da idemo sada na obaveznu disciplinu koja se zove Automoto Savez Srbije. Idemo kratko, odnosno onoliko koliko to traje, pa se vraćamo ovde da na neki način popijemo još par gutlja kafe. Ako stignemo. Ako stignemo uz razgovor, naravno. Da pogledamo. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Mokri kolovoz i umereno oblačno vreme sa povremeno slabom kišom i susnežicom, a u planinskim predelima i snegom uz manje povećanje visine snežnog pokrivača pratit će vozače tokom celog dana. U jutarnjim i večernjim satima treba biti dodatno oprezan u vožnji zbog nižih temperatura i moguće poledice. Iako se sezona radova bliži kraju, prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije i dalje ima deonica na kojima važi poseban režim saobraćaja. Saobraćaj i dalje u prekidu na državnom putu 1. B reda Ljubovija-Mali Zvornik u mestu Velika reka zbog izlivanja vode na kolovozu. Saobraćaj će biti obustavljen do povlačenja vode, a alternativni pravac za putnički i teretni saobraćaj je deonica Ljubovija-Pecka-Osečina i deonica Osečina-Loznica. Na području Vojvodine na pojedinim putevima zbog prisustva poljoprivrednika sa svojim mehanizacijom saobraćaj se obavlja nešto usporenije na izmeničnim propuštanjem vozila, ali su svi putevi prvog i drugog reda prohodni i za sada nema posebnih obustava. Na delu između Čiflika i Staničenja za danas nema planiranih obustava u saobraćaju.
Na našim graničnim prelazima, prema podacima Uprave granične policije, vreme zadržavanja za putnička vozila kreće se u intervalima od 15 do 20 minuta. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima je evidentirano 115 saobraćajnih nezgoda u kojima je 51 osoba teže i lakše povređena. Lepa vest, javno-komunalno preduzeće Parking Servis na zadovoljstvo vozača pustilo je u rad jednu od najmodernijih garaža u Beogradu, urađenu po svetskim standardima i kapacitetom od 380 parking mesta u Baba Višnjinoj ulici na Vračaru. A kako vremenske prilike, tehnička neispravnost vozila i neprilagođena brzina u velikoj meri utiču na povećan broj saobraćajnih nezgoda, iskoristite priliku da do 28. novembra besplatno prekontrolišete tehničku ispravnost vozila, jer je u toku naša akcija Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koju organizuje Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije MUP-a Republike Srbije, javnim komunalnim preduzećem Parking Servisom i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila. Spisak servisa možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs ili nas kontaktirajte na dobro poznat broj 1987. Svim vozačima želimo srećan put. Dakle, i za vas repriza ove emisije, pričamo upravo o tome, od 12 do 2 repriza ove emisije, sve što budete željeli ponovo da čujete i ako ste negde bili pa ste se sad vratili svojoj kući, pa eto, znači sve ono o čemu smo pričali možete pogledati od 12 do 2, ovo je od 1 do 2, tako mu nekako dođe. Pre toga smo imali neke komunalne priče. No dobro, ajmo sada još malo, imamo još 4 minuta koliko čitam, tako gospodine Nuši, jeste, da pričam malo o tom programu. Šta narod može da očekuje od onoga što će vjerojatno biti stranka ili šta? To ne znam. Izbori će negde, kažu, biti u aprilu. Izbori će biti u aprilu. Ja šta ću raditi vezano za demokratsku stranku, videći se narednih dana. Još uvijek ste vi potpredsjednik stranke. U svakom slučaju sve manje, kako da vam kažem, ima razloga da ja tu ostanem. Zato što su odbili svaku ideju, svaku pokušaj promene, kadrovske promene, čišćenja, odricanja od grešaka. Resetovanja konkretno. Resetovanja, znači odbacivanja tih grešaka, suočavanja sa greškama. Nove politike, novog zaokreta, vidjet ćemo šta ćemo raditi, ali u svakom slučaju program je vrlo sadržajan, on je vrlo konkretan. Građani mogu da ga vide na... Ima ga na... Da, www.borkostev.com i tu imate sva tri dokumenta, i program, i manifest, i poruka kapitala Srbije. Tu može se pročitati, tako. Tu možete vrlo jasno, to je onaj minimalistički sajt što su se sprdali sa time, ali ja sam namerno to tako napravio. I tu građani mogu da pročitaju šta ljudi oko mene i to što je 20 stručnjaka zajedno sa mnom to radilo. I to sam teo da vas pitam, sami ste rekli. Da. Niste sami, nego tamo što niste bili... Ne, nisam sam, ni slučajno. Pa ne bi ja to mogao. Stručni, pozvali ste stručnjake. Pozvao sam zato što pitanja, recimo, poljoprivrede, zdravstva, socijalne politike, recimo, građevine, energetike, pa ne znam, ja dovoljno o tome. Jasno, jasno. Dakle, zvao sam ljude koji znaju o tome mnogo više i dali smo neka nova, vrlo konkretna rešenja koje suštinski vraćaju čoveka u centar. Vraćaju njega u centar srpske politike. Dakle, ne partokratija, ne taljenje, kriminal, namešteni tenderi, varijacije na tu temu, nego suštinski čovek je centar, dakle, humanizam, jednakost, solidarnost, socijalna država, okrećemo se socijalnom i ekonomskim potrebama srednjeg sloja koji je uništen, dakle profesori, nastavnici, učitelji, lekari, inženjeri, službenici, vojska, policija. To su ljudi koji očekuju da im se reši njihove inače mizerne plate, sve mizernije, da se reši njihov status u ovom društvu, da oni ponovo budu ugledni članovi ovog društva. Takođe oni koji su nezaposleni, njima se okrećemo. Oni koji su radnici i seljaci, njima se okrećemo, jer njima se niko ne obraća, niko ne govori o ovom vrlo štetnom zakonu o poljoprivrednom zemljištu koji će omogućiti da se prodaje zemlja ne samo strancima, nego tajkunima. I to bez licitacije. Na 30 godina prvo to, pa onda kupovina zemlje. I normalno da su naši poljoprivrednici u pravu što protestuju i žao mi je što, evo recimo, vaša televizija bi mogla da napravi jedan performans sa traktorima ispred vlade, to jest, pa da vidimo i tu vašu kritičku drugu stranu. Gospodine Stefanoviću, došli smo do sada... Izvinite ako sam preopšao. Ne, naprotiv, meni je žao što nemamo još koji minuta, nemamo. Idu vesti od 5 do 12 i na jednoj i drugoj televiziji. Hvala puno. Hvala puno. Biće prilike. Biće. Obećavam.